metara, a piri. Ne, evo leti sve tamo. Neće mi krenuti. Kada gleda šta je to, vidiš, stao je i gleda kuglu. Pa da, gledali bi napao tog Da, nešto zuji, ništa mu to ne znači. Ali je znati želja. Evo ga, vidiš, opet se vraća na njih. Vidi kako ide za njih. Sad bi morao doći video krug nekako. Evo, sad će. Evo, još, gledaj, još jedan je došao. Vidi bogat. Gledaj. Ha? Zanimljivo. Pa zato oni su nešto osjetili, a ne znaju šta je leti, a ne znaju šta leti. I kad se on ne kreće, onda misli da je polu mrtva ili recimo nešto, onda bi on napao. Ako napne, srušit će mi. Nema šanse da preživi napad.